Gosti u večerašnjoj emisiji Šampanjac sa Jasminom Anom su Milica Milosavljević Dugalić, istaknuti umetnik etnomuzike, doktorka Zorica Karanović, novinar i pisac, i Dušan Veličković, astrolog. Večera sa vama, Jasmina Ana. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našli. Drago mi je, Milice, prvi put si u mojoj emisiji. Jesam i srećna sam zbog toga. Eto, baš lepo. Ti si inače velike uspehe postigla, ne znam kako, ovolike godine nisi gostala kod mene, ali eto, moj propust u kulturi, stvarno. Ne, nije propust u kulturi, jednostavno prezauzetost. Onda, kada smo trebali preko zajedničkog prijatelja da ugovorimo nešto, uvek se desilo da ste ili vi negde, ili sam ja već negde. Jeste, tako je, tako je. Ali sudbina slaže kockice. Ti si postigla velike uspehe u tvojoj etnomuzici i pevaš i narodnu muziku, naravno. I dugo godina si živjela na Kosovu, tamo si bila i novinar. Da. Kaži nam nešto o tvom radu. Pa moj novinarski rad se u stvari zasnivao na istraživanja tradicije, običaja, tradicionalne muzike i svega onoga što je korenski vezano za srpski narod, za staru Srbiju, a to je Kosovo i Metohija. I onda sam pravila emisije, imala sam i autorske emisije, ali to nisu bile informativne emisije. Ja nisam pripadala informativnom programu, nego zabavno kulturno-umetničkom programu. To je na radiju bila? Ja sam u radiju pekla zanat govora, pa sam iza toga prešla u televiziju Priština i bila do 99. godine, onda kada smo se iselili svi, kada smo krenuli i napustili svoje domove. Ali sam opet našla svoj život, snašla sam se ovde u Beogradu, Beograd nas je primio tada i svi mi koji smo nešto želeli i bili uporni bez neke zadrške ili razmišljenja o tome da li je to isplativo ili nije ili već kako god. Nego baviš se onim šta voliš. Ja sam uvek rekla za sebe da sam prvenstveno izvođač, pevač tradicionalne muzike Kosova i Metohije, Južne Srbije i Južnog Balkana. Nikad sebe nisam osjećala novinarom, nikad sebe nisam osjećala urednikom, a ta zvanja sam nosila shodno poziciji koju sam imala i shodno obrazovanju. Dobro, s obzirom da si dobila mnoge nagrade i došla do titule istaknuti umetnik, znači da si dobila mnoge priznanja. Jeste, ali sam radila dvostruko, ja sam radila u službi i onda nije bilo vremena za družbe, a muzika je podrazumevala družbu i onda sam ja uvek negde, uvek eksponirala sebe kao nekoga koja je iza kamere, nego onoga koja je ispred kamere. Dolaskom u Beograd bi se to nešto promenilo. Zašto? Zbog toga što sam sela, razmislila i kažem kuda mene vodi moje srce, šta ja trebam da predstavljam, koga ja trebam da predstavim, da li sebe ili moj narod Kosova i Metohije kroz sebe. I onda sam shvatila da je moja misija u stvari, da ja budem neko ko će kroz muziku, kroz harmonije, kroz autohtoni govor, kroz nareče, dijalekte svih naroda i etničkih zajednica Kosova i Metohije, da kaže i da prikaže narodu koji nije upoznat sa time koliko je to šarenoliko, koliko je to bogato i koliko je to jedinstveno na svetu. Da li danas ideš na Kosovo? Naravno, moja porodica je dole. Kad kažem porodica, mislim na sestre, braću, ujake, stričeve. Oni imaju svoje kuće, a oni koji su imali u južnom delu, oni su trampili za severni deo i sada su svi u severnom delu ili se nalaze po Kosovu i Metohiji u enklavama. Sama enklava je ružan izraz. Otvoreni zatvor bi to tako u prevodu bilo, ali jednostavno je to tako. Cilj onih koji su sve to nešto odrađivali i uradili je bilo da intelektualce i građane srpske nacionalnosti sa Kosova i Metohije proteraju u enklave, u sela i gradovi su ostali etnički čisti. Danas se radi u gradovima, ali se noći kući u selu. Eto, to je to. I dan danas. Lepo. Zorice, šta ima kod tebe novo?
Pre svega, hvala ti što si me pozvala u tvoju emisiju i čast mi je kao i uvek. Kako se zove? Ključevi moći. Jeste, knjiga ovako sveža. Knjiga je još uvek aktualna i sveža. Veoma aktualna, Ključevi moći. Evo sad priprema se drugo izdanje. Jeste, promoviše se i hvala beskreno mojim kolegama koji me stvarno zovu i svesrdno pomažu da dođe do što je moguće većeg broja ljudi, informacija, prosto na koji način čovek može da aktivira tu božansku česticu moći unutar sebe, što sam ja u nekim teškim životnim situacijama, gotovo na prelomu života i smrti, uspela da dođem do tih informacija. Ti bi sad mogla da se priključiš ovoj borbi alternativne protiv zvanične medicine. Pa da ti kažem, ja sam uvek za zvaničnu medicinu koja ima... Ali ovde bi ovom prilikom mogla sa svojim ključevima moći i sa tvojom ličnom praksom da se priključiš ovoj grupi alternativa. Jeste, to je tačno, ali da ti kažem, ja sam uvek za zvaničnu medicinu podpomognutu snagom vere, volje, Božije moći koje je unutar nas. Dakle, da se otključamo od naših strahova, da se otključamo od naših problema, dilema koje su nas i dovele u to teško zdravstveno stanje, prvo emocionalno, energetski, a onda i telesno. Ja sam to sama sebi uradila, različitim stresnim situacijama u kojima sam se nalazila, i prosto dolazilo je do zaključavanja jedne po jedne energetske tačke ili prosto tog energetskog centra ili čakre. Ja sam samo u jednom trenutku u životu prosto osetila ili ću umreti ili ću ostati živa. Znači, lekari nisu mogli. Znači, lekari nisu mogli da utvrde šta je. Zaista Božijom voljom i Božijom promisli počelo je sve od manastira Dubrava gde sam otišla. Ja kažem, ja sam otišla da umrem, a Bog je dao da preživim. I prosto to je bio jedan prelomni trenutak i ključan u mom životu koji se desio pretprošle godine, da bi posle toga zvanična medicina odradila posao. Znači, Bog je dao da lekari konačno otkriju šta mi se dešava. Jedna obična helikobakter koju se niko nije setio, znači od zvanične medicine, tek odlaskom u manastir naša porodična apotekarka dolazi prosto negde do ideje i kaže, pa čekaj, sa svim mojim simptomima neka Zorica uradi analizu na helikobakter, 100% je to. Ja uradim analizu i na kraju se ispostavi da je to i onda kreće jedan proces izlečenja, iscelenja, naravno s Božijim blagoslovom i onda je došlo do toga da završim knjigu koju sam pre toga pisala godinu ili dve dane i nikako nisam mogla da je završim zato što sam poziciju moći locirala na neke materijalne stvari. Znate, kako osvojiti te neke statusne simbole i kako se pripremiti za neke visoke socijalne pozicije, društvene, zaraditi novac. Knjiga je bila prvobitno tako koncipirana. Dakle, kao neka podrška mladim ljudima kako da dođu do nekih pozicija moći da zarade novac, da naprave nešto na lestvici svoju karijeri itd. Međutim, životni put me potpuno odveo na drugu stranu da bi moć otkrila iz jednog sasvim drugog ugla, a to je ta moć vere, moć snage, kada se sve ruši, kada više nemate ništa osim golog života, tek onda shvatate šta je moć, šta je Božija sila i koliko vi možete sami da uradite za sebe i kada verujete da ćete preživeti i kada najbliži vaši, kao što sam ja imala taj blagoslov i sreću da je moja majka bila sve vreme i jeste uz mene, prosto onda shvatite da je sve moguće. I hvala Bogu za sva iskušenja kroz koje sam prošla, jer sada ova knjiga Ključevi moći zaista govori o pravoj moći. Jer kad imate tu moć, moć vere u Boga, u sebe, u ljude, vi možete sve. Onda možete i da zaradite, onda možete i pravi ljude da upoznate, onda vam se otvaraju svi drugi vidici, onda dolazi i novac, onda dolaze i ljubavi i sve ono što treba prosto se posloži. Dakle, to je jedna knjiga o alhemiji našeg života, o alhemiji moći i kako sebe otključati kad ste puni strahova, puni briga, različitih životnih trauma koje sam ja prolazila i koje su mu u jednom trenutku samo pretile zaista da mi ugroze život, jer ja više nisam mogla iz jednog u drugi problem da se nosim na pravi način. I hvala Bogu sad iz ove perspektive, iako je bilo gusto i teško i bilo pitanje zaista u pravom smislu te reči života i smrti, jer kao što kažem, ja sam otišla na Zlatibor da umrem, a Bog mi je dao da preživim. I ono što ja samo mogu da kažem, da zaista Bog ima zadnju reč,
i kuj planove, da se Bog smeje, ono što on odluči, to je tako i tačka. To je tačno i istina je, evo, Dušane, ti najbolje znaš da su mnogi ljudi zaključeni, ma koliko da to... Ja moram da se nadovežem na Zoricu. Da. Ovako, Zorica je profesor, doktor Zorica Kananović, je neko koga ja cenim, poštujem, obožavam i za koga mogu da kažem da je moja sestra. U vokaciji po predeljenjima, neko koga ja... Ne volim, pazi, to je duboko divljenje, poštovanje prema njenom jednom naučnom opusu. Najveći ljudi mog života koje sam ja upoznao, to su Patrijarh Pavle, to je Petar Bokun, profesor, doktor, akademik, i to je Vladeta Jerotić. Patrijarh Pavle je svetac. Ova dvojica su bili ljudi, ali su po svim zakonima materijalnog života otišli. Zorica Kananović je nastavak te loze genijalnih Srba, koja je, pred svega, jedna genijalna devojka, vrhunski obrazovana, klasično obrazovana. Ne kupila diplomu, ne doktorirala tamo ovamo po nekim livadama kao mnogi. I žena koja je genijalna. Svaki čovek koji na televiziji pljuje ili negativno govori o klasičnoj medicini ima dijagnozu, ozbiljnu F-dijagnozu. Znači, ne možeš jednu nauku koja dnevno... Sad, sve novine su pune mikrohirurga koji je spasao Dejinu ruku. I tom timu. To su anđeli. Pa oni se mole Bogu, bre. Pa to Bog kroz njih radi. Razumem? I sad ti kažeš, ej, nemoj ti medicinu, zaboravi ti tamo, kupi vitamin D. Na televiziji danas toliko ima ljudi koji su patologija. Koji pričaju o vitaminima, koji pričaju o čišćenju creva, koji ne pričaju o duši, o Bogu i o onome što stvara biohemiju, koja određuje koji će naš organizam vitamin da uzme, da li će da uzme kalcijum, da li će... Znači, naš softver, pre svega način na koji razmišljamo, o čemu govori Zorica, mi možemo pričati o fizici, o biohemiji, možemo pričati o fiziologiji, ali upravo čovek mora da umre da bi se rodio ponovo. To je to naše vaskrsenje o kome ona priča i njoj treba verovati. Znači, ljudi, knjiga Zorice Kananović, Ključevi moći, to treba da vam bude jedna sastavni deo kućne literature za, ne daje Bože, kao prva pomoć. Da kada dobijete perut, da se zapitate, stani, zašto moj mozak ne može da se odmori, već radi i kad ja spavam, stvara vrelinu i jednostavno zbog koje se suši koža glave. Ajde da vidimo zbog čega je moj ego uključen u tu životnu priču i gde treba ja da se opustim? Postoje patološki ljudi koji vole da upravljaju svojom decom, snajkama, ovim celim familijama. I onda kada to počne da gubi kontrolu, počinju da zovu bele magove. Postoje ljudi na ogromno visokim funkcijama u nekim državnim preduzećima koji su pozapošljavali cele porodice belih magova zato što misle da im ovi daju neku moć. A njima daje moć članstvu u političkoj partiji. Ali istinska moć čovekova je moć koju ima unutar sebe. Samo ta moć o kojoj Zorica priča, nisam pročitao knjigu, ali ja znam šta je mogla da napiše i sutra ću je kupiti. Neću je dobiti od Zorica. Neću uzeti od tebe. Ja ću da je kupim iz poštovanja i ljubavi prema tebi, jer ti si u to nešto uložila. Ti ćeš mi napisati posvetu, naravno. Ali ja na taj način pokazujem poštovanje prema tvom naučnom opusu i umetničkom i duhovnom. Prema tome, ja sam jako pogan čovek, razumeš? Odrastao, formiran u Novom Sadu, poznato, gde je Đoka Balašević, dve ulica dalje, znači gde žive namćori. Ja sam jedan velik namćor, ne ozbiljno, ali jako surov, pre svega prema sebi, nikad nisam bio skroman, ni prema sebi, ni prema drugima, i kada nekog... uvažavam, ja se uopšte ne libim da to pokažem i da to argumentujem. Za nešto što je, mi smo ovde došli da se predstavimo milionskom auditorijumu i da im objasnimo da za sve postoji rešenje. Draga dama sa Kosova, koju ja obožavam i gde sam bio pred mjesec dana, ja kosovsku muziku, Udade se jagode, ja ne volim da slušam često, zato što kako krene muzika, meni krenu suze, jer ja to doživljavam mnogo duboko, jer znam da muzika nosi emociju i duh jednog naroda, duh jednog vremena. Pazi, ona nije se udala, njoj su obećali.
čovjeka sluša te reči, on shvati surovost života koji je vladao do pre 30-40 godina. Kada se čovjek ništa nije pitao, mama i tata ga ženili, udavili. I oni su bili krotki, skromni, poslušni, jednostavno prihvatali su život kao neminovnost. Danas su sve televizije pune ludila, pumpaju ljudima ego, ceo život je postao reality. Znači, ljudi su prekopirali pravila igre reality show programa, to je dozvoljeno u realityu, oni se tamo ljudi takmiče za pare. To je zabava. Međutim, neki ljudi se toliko ufuraju da počinju da svoj život kopiraju i da u njemu žive upravo po pravilima koja su dno dna. Vrednosti kojima priča Zorica Karanović su nešto neprolazno i ja nisam slučajno rekao da si ti nastavak i Petra Bokuna i Vladete Jerotića koje sam lično poznavao, uvažavao i to mi je bogatstvo. Jednostavno, to su velikani mog doba koje sam imao tu čast da lično upoznam i da dobijem u njih komentar o meni koji mi je onako negde dao. Ja moram, izvini Dule što te prekidam, ja moram da kažem, evo, Dule je ne samo što je moj veliki prijatelj, on i njegova supruga divna Bojana, moram da kažem da kad sam ja imala jedan jako težak životni period i pre toga 2009. 10. godine, on i njegova supruga, kolika je njegova veličina, on to nikada ne priča, on je meni toliko mudrih stvari rekao, uputio me šta treba da radim. Dakle, Dušan Veličković nije samo astrolog. Ja sam to rekla za njega i stojim čvrsto iza te reči, ne sad zato što je on ovo rekao za mene. Mi se poznajemo decenijama unazad. Ja mislim da je to samo neko zvanje da bi se sad njegovo ogromno znanje... Mislim da on bi dobiti bez toga. Ja mislim da je on metafizičar. Ono što on kaže, ako ga ljudi slušaju, znači, možete njegovim rečima da pokrenete taj proces samoiscelenja. Samo slušajte šta vam priča. Ja njemu pišem poruke kad gostuje negde, ja znam, nekad pročita, nekad ne pročita, nekad odgovori, nekad ne. Znači, prosto ja sam ga gledala na mnogo me. To je prevazišlo astrološki koncept. On je mnogo više, dakle, to je samo jedan naziv, ja sam to njemu više puta rekla, prosto da se odredi čime se on bavi. Dakle, vi čujete mudrosti od njega, vi čujete istinu, čujete prosto na koji način treba da razmišljate. Jer je to bitno, jer mi sebe svojim mislima i osjećanjima zaključavamo. On vam kaže suštinu, a ne da li treba da uradite neke praktične stvari, ok, to, ali on vam kaže iz duhovnog ugla na koji način da sagledate stvari i šta je suština života. I ja sam od Duleta mnogo naučila i on je jedan od ljudi koji su na stazi mog životnog puta se našao i prigrlio me kad mi je bilo mnogo teško u životu i zato ga slušam kao mog učitelja, ja se bolje doživljavam kao... Jer je to istina. Ti, Milice, veruješ u horoskop? To je istina. Pa generalno verujem. Misliš da nas određuju ti horoskopski znaci? Kako da ne? Kako da ne? Upoznala sam mnoge koji su iz mog horoskopskog znaka. Ja sam rođena 5. juna i ja sam zanac, ali moj podznak je zbog toga što sam u 4. ujutru u zoru bik. I sve to nešto lucidno što se dešava oko mene, a ja jesam takva, priznajem, mene bik čvrsto drži uz moju porodicu. Ja živim sa Radulom 33 godine. Jednom rečenicom, ja sam profesionalac. Ne znam da li si obratila pažnju kada je rekla, ja sam na radiju iz pekla zanat govorništva. To je blizanac. Ja slušam svaki zarez. Zašto? Pa zato što sam ja na radiju ispekao zanat priče, govorništva. Na radio S-u sam godinama radio i čovjek tek kada sluša sebe na radiju, vidi koliko je pametan i koliko mu je ispravna dikcija. Radio je najidealniji medij da čovjek nauči čisto, tečno i lepo da priča. Jer koliko god vi da pričate pametne stvari, vi ako ne pričate lepo, neće ljudi da vas slušaju. Kad dođu ovi krkani sa... Pazi, jekavica je kao zvaničan dijalekt. Međutim, ljudi ne vole, odviklo se uvo toga. Pa još kad počnu da gutaju samoglasnike, ovi Indijanci, pa tu ne može da sluša ni rod najrođeniji, razumeš me? Zašto? Kada mi imamo predivan jezik i ako živiš ovde i hoćeš da prodaješ svoje znanje, svoj kapital, pa onda ga upakuju u ambalažu koja je opšte prihvaćena, a to je pre svega jezik. A ne da se ti živiš 50 godina u Beogradu i ponosiš se što krk pričaš kuda si sišao s planine. Mislim, brate, idi na planinu pa tamo funkcioniši.
Odnosno, oni imaju svoju ciljnu grupu, mi imamo svoju ciljnu grupu i ja vas obožavam upravo zbog toga što ste rekli jednu genijalnu stvar, da ste pravi blizanac, kaže, ispekla za zanat. Znači, mora da se zna, da se lepo priča, da se lepo predstavi ono... Da li blizanci znači da ima dve osobe u sebi? Molim te, nemoj meni to da pričaš, ja sam ekspert. Ne, ja pitam. Ja sam, ne, blizanci su ljudi... To što Dule kaže, to ne proverava. Blizanci nisu osobe sa dve osobe. Kod blizanaca je u jednom periodu života došlo do razdvajanja intelekta i srca, razumeš me. To su te dve osobine jedne osobe. I oni malo imaju problem da integrišu raciju i emocije. I racija uglavnom ide ispred emocije. E sad, pošto su takvi, njima se teško manipuliše. Znaš, i zato ih ljudi ne vole. Zato što nisu feverice. Što bi rekli. Je li tako? Ja se izvinjavam što se sada mešam, ali kažem, kada god sam negde u nekom širem društvu bilo duže vreme, kažu, pa ti si kao nastavnica, kao učiteljica, uvek si imperativna. Ja kažem, ne. To je moj način izražavanja. Vi trebate da razumete ono što ja kažem. Zašto? I malo pre, kada ste pomenuli način na koji se ophodite prema duhovnom stanju, prema horoskopskim znacima, prema svemu onome što vi imate kao svoje saznanje, kada ste gospođi rekli zbog čega, zašto i kako, ja opet kažem, svi smo rođeni sa određenom misijom, ali treba pronaći u sebi to nešto. Dule, pronašao misiju, to ne. Mnogi nisu uspjeli i pogubili su se. Ali to što nisu uspjeli je njihova misija da ne uspjeli. Pa da, ali su se pogubili jednostavno. Bar vremena imao gre raj za jedničnim količinama, imaći u nekim narednim životima. Nisu spoznali sami sebe. Ali, pazite, spoznaće. Dobro. Vi ako se ponašate kao učiteljica, morate shvatiti da mi, iako sedimo ovde i gde god da smo, da niko nije u istom razredu. Postoje ljudi koji su elita, duhovna, a nose radničko odelo. Postoje ljudi sa leptir mašnama koji su seljačine i koji ne razumeju, koji misle da je ta leptir mašna merilo moći. Razumete? Neke kulture. Stavi leptir mašnu i misli da je kulturan. Naravno. Izvinite, poremećaj vrednosti. Ne, ne. Vi ste ipak blizanac. Ja moram da vam objasnim neke stvari. Ako ste malci, mi smo tu. Pazite. Nestrpljiva sam. Duhovnost i ljubav prema Bogu podrazumeva ljubav prema svakom, a posebno prema onima koji nas ne razumeju, koji nas kritikuju, jer mi moramo da imamo u vidu da ljudi ne vole bolje i pametnije ljude od sebe. To je zakon. I kada neko kidiše, kada vas neko kritikuje, kada vas neko ogovara, kažite, Bože, hvala ti što sam u nečemu iznad njega. Jer samo oni koji su ispod nas nas ogovaraju, oni nas iznad nas preziru, a dogod ima onih koji nam na nečemu zavide, znači da mi imamo nešto što ne vidimo, da naši ti takozvani neprijatelji mnogo bolje vide to nego mi. Tako da, to je smešno. Znate šta, kad dođete do jednog nivoa, onda vam je sve smešno. I onda sve volite. I kad vas pljuju, i kad vas hvale, sve vam je isto, jer vi ste sa svim u ljubavi. Hvala te, prekinem. Dolazi nam dan ljubavi, već sutra. Dan zaljubljenih, pardon. Nekom dolazi Sveti Trifun, nekom dan zaljubljenih. To je isto sve. Meni dolazi Sveti Trifun. Jel, slaviša? Ne slavim Sveti Trifun kao slavu. Ja isto volim slavu za Trifun, naravno. To je skoro postao dan zaljubljenih, ali ajde da prihvatimo tu svetski trend. Pa to nam dođe pre 25-30 godina. Možda i manje. U vreme moje mladosti. Nije bilo, da. Evo ovako, da kažemo nešto, koji se horoskopski znak s kojim slaže? Recimo, koji se, recimo, pošto smo evo nas dve račice, koji se s nama horoskopski? Vidi, ja moram da ispričam jedno malo raktiru. Rakovi senzibilni. Pa ne možemo sada neke velike uvode. Reci nam konkretno, recimo, sa kojim horoskopskim znacima se slažu rakovi? Jasno i glasno. Rakovi se, kad je brak u pitanju, najbolje slažu se. Ne mora brak, kako je rekao brak. Kažem, kada je brak u pitanju najbolje sa jarčevima, a kada su u pitanju neke ljubavi sa škorpijama. Znači, rak, škorpija, zabavljanje, a onda se za jarca. Onda dođu lavovi. Lavovima su super, emotivno se lože na strelčeve,
A udaju se za vodolije, jer jedino vodolije mogu da amortizuju gorde, umišljene lavove koji mislite da sve postoji na svetu samo zbog njih, jer vodolije bolivo za sve, vodolije znaju ko su osvešćeni ljudi, tako da mogu da vole čak jednog lava. Pazite, to samo vodolije može. Dolazimo do devica. One se zabavljaju s jarčevima, međutim, udaju se za ribe. Jer, pazi, jarčevi su direktori i sad device se njima dive, a ipak se udaju za jednu ribu koju celog života negde usmeravaju i stavljaju neke kalupe. Ribama treba neko da ih organizuje. A ko će bolje nego devica? Tako da, Bog je toliko velik, on je svakom dao nešto, nekog učitelja u ljubavi i nekog s kim će da živi. Jer, pazi, brak uopšte nije emotivna veza. Brak je ekonomski savez dve osobe koje se razumeju, poštuju i normalno vole. Ali, pazi, ljubav je treći faktor stabilnosti braka, ne prvi. Kad se ljudi, klinci 19 godina uzmu zato što se vole, pa s 22 se već razvode, imaju dvoje dece. E, to je katastrofa. Znači, sačekajte prvo, danas sam nešto snimao vezano za dan zaljubljenja, rekao sam, što više veza pre braka, to je brak stabilni. Naučiš nešto ako si pametan. Ako je glup, možda ima 1000 veza, neće ništa naučiti. Tako da, i u horoskopu postoje te predbračne varijante, to je peta kuća, a postoji sedma kuća, kuća druge polovine, to je ono, kad nekog vidimo, kažemo, to je taj. Znači, svako je, ne svako, nisi svako, ima tu priliku, tu sreću da upozna. E sad, u čemu je fora? Neko tog svog idealnog partnera upozna u 25. neko u 30. neko u 35. a neko u 36. godine, on se već u 34. oženio. Rekli mi, tetke, vreme mi je, znaš, i onda se oženio s 34. godine, i s 36. kaže, gle, pa gde si bilo ranije, pošto se ženio. I onda nastaju ti haosi. Prima tome, čovjek treba da stekne određeno iskustvo i da nikada ne podleže tetkama, ujnama, strinama, kad ćeš da se ženiš, vreme ti je, hoće mama da šeta unuče. Pa neka kupi majmunče, pa neka ga šeta, razumeš me. Ali taj naš, mislim, vi me mnogo bolje razumete, taj naš plemenski... Da, ja sam baka. Ta naša... Ja već imam unuka. Ne, plemenska svest, razumete, koja je mnogo jače dominantna kod ljudi sa Kosova. Zašto? Zato što ljudi su morali da se grupišu da bi se zaštitili od Šiptara, od Turaka nekada i tako dalje, jel tako? Znači, što nas više ima, bit ćemo bezbedniji. U Vojvodini, da niko nikog nije napadao i tako dalje, nije ta porodična veza zvana plemenska svest toliko jaka. Tako da, upravo zbog te plemenske svesti, sad baba i dede nemaju zanimaciju, trebaju im unuci. Aj pravi decu, a šta ćete vi da radite, nije bitno. Pazi, dete tu da trebaju baba i deda, rađali bi baba i dede. Ajde da vidimo ovako, pošto od ljubavi nema ništa po tebi. Šta čeka koji horoskopski znak u ovoj godini? Šta čeka koga? Ajde malo načelno. Horoskopski znak, pa vidi. Evo, ovnove čeka biznis, napredak, prosperitet, kupovina nekretnina. Bikovima godina fantastična za putovanja, za recimo neka pisanja, za neke kreativne izražavanja i za sve ono što do sad nisu imali hrabrosti, trebalo bi to da urade. Blizancima je idealna godina za brak, za uvećanje porodice, ali blizanci koji su u braku treba da možda malo razumeju svog partnera koji je u nekoj krizi i tako dalje. Blizancima nikako ne bih savjetovao da zbog, ne znam, nekih uvreda sitnih prave haos i izlaze iz braka ili veze. Dolazimo do rakova kojima i ova godina nastavka neke prethodne godine, ništa specijalno, ali samo se dižu na jedan viši nivo, znači to što su uradile prošle godine, a trebalo bi da su ušli u neki biznis, posao, samo proširuju i nadograđuju i jako dobra godina za ove finansije, kao i lavovima. Lavovi će 2019. godine da prosperiraju finansijski maksimalno, znači kroz neki profitabilan posao, kroz neke igre na sreću i kroz neke poslovne srećne okolnosti. Device zatvaraju neki krug životni, celinu, svode račune, dobijaju nagrade i ove godine, ukoliko su bili dobri, nebo će ih nagraditi. Ukoliko su nešto brljali, platit će neku kaznicu. Ali, generalno, 2019. godina devicama je godina dubokog oranja i pripreme za 2020. godinu, kada im se život menja za 180 stepeni na bolje, naravno. Dolazimo do vaga kojima je ova godina jako bitna za neke nove početke, nove napretke, nove poslove, nove veze, nove brakove. Sve što žele da im traju, treba da krenu ove godine. Pazi, također će biti godina fenomenalna škorpijama za biznis, za financije, zato što im je Jupiter u drugoj kući.
Za rizike neke male i za učenje. Znači, Škorpije će mnogo lakše usvajati neka nova znanja, lakše polagati ispite, napredovati, doktorirati i tako dalje. Dolazimo do blizanaca, do Strelčeva kojima je Jupiter u njihovom znaku. Znači, deca sreće, Strelčevi će ove godine biti posebno srećni, talični. Saznaće mnoge stvari, pošto su oni jako radoznali, oni vole sve da znaju. Znači, to su veliki rođeni filozofi, duhovnici i genijalne osobe koje imaju širinu, dubinu života i tako dalje. Ove godine će biti zanimljiva zato što će upoznati sebe u nekim prilikama i naravno dobro profitirati, kao i Jarčevi. Jarčevi konačno postaju direktori i to oni vole da vladaju, da komanduju, da direktorišu, ali će dobiti neke nove Jarčevi koji nemaju dobar posao, dobit će posao koji žele, možda kupe kuću, nekretninu, naslede nešto. Znači, jako, jako moćna godina za materijalnu bazu života. I gostao sam u jednom mediju, sad neću reći gde, ja kažem, Jarčevima super godina za posao, produžetke, nekih. I kažu, znači, ostaje nam direktor. Mislili su da će biti neki reizbor. I stvarno je ostao. Su me zvali, kaže, bio si nam baksu. Kaže, zbog tvoje priče, kaže, direktor nam ostao. Ako ne zbog moje priče, nisam ja griš, to imam direktor Jarac, pa mu ušao u godinu. Reizbor je trebao da bude u decembru. Međutim, čovjek je prolongirao za januar i uhvatila ga je neka srećna okolnost. Da je bilo u decembru glasanje, on bi otišao, ali se spasao za tih 15 dana. U ponoć za novu godinu se menja totalno program, razumijem. I dolazimo od Vodolija, koje su tako jedna fantastična godina u kojoj će moći da materializuju i da na neki način unovče neke svoje fantazije, gluposti, ludosti, pošto oni su deca neba, mislim, Vodolije su te retko kad na zemlji i to je znak koji je najteže razumeti, kao i ribe, naravno. Zato se Vodolije i ribe najbolje kapiraju, zato što su vanzemaljci u prolazu ovdje, tako da... idealna godina Vodolijama za putovanja, a ribama za početak privatnog biznisa i za brak. Tako da... I sve smo elaborirali. Pa sve po dve rečenice, nemate mnogo filozofije. Kako sve to držiš u glavi, nije mi jasno. Da čujemo, proći nam cela emisija, da čujemo našu gošću Milicu. Ja moram da ti odgovorim. Ja u glavi imam sliku. Ja u glavi imam sliku. Vidi, ja dok ti pričam o ribama, ja u mojoj glavi gledam filmove. Ti vidiš ribe kako prolaze, kako plivaju. Ribe, žeste ribe. Ja se izvinjam, u svim civilizacijama astrolozi su imali poseban status. Ništa nije malo da se desi i ništa nije smjelo da se desi bez konsultacije sa astrolozima. Ali u ovoj civilizaciji, sad će Milica Milisavljević da peva. U ovoj komunističkoj civilizaciji, posle Tita, u ovoj prokletoj Srbiji, gde je u trendu biti ateista, pazi, to je otmeno. Recimo, jedna ogromna ekipa ljudi... Ne vredi, ne mogu da radim pesmu od tebe. Možeš da prekineš malo, izvini. Ne znam kako drugačije da te prekinem. Žena je genijalna. Milica Milisavljević Dugalić sad će da otpeva. Koju pesmu prvo? Prvo ćemo otpevati Ja sam se napromenila. Pesma je zapisana u gori etničke zajednice Goranaca. Izvoli, Milice. Vrlo specifično. Hvala. Tombe la neige. Dobro. Zorice, šta ti misliš, kako će biti za tebe ova godina? Ljubavno. Da. Pa ja verujem... Kako smo danas zaljubljenih. Da, ja verujem ovo što Dule kaže, zato što on stvarno neko ko je precizan, ko je to pozna. Jesi ti veruješ da nova ljubav zaborava nema? Nova ljubav zaboravana. Pa ja verujem u nove ljubavi, ne znam šta kaže Dule, da li nam prestoji stara, ne znam. Ali ja mislim da sve što je bilo... Ja sam Vodolija, ja živim u budućnosti. U budućnosti. Isto i ja. Ja ne verujem u neko obnavljanje i vaskrsenje starih ljubavi, zato što mislim da neke teške stvari, bolne, da prosto smo mogli da ih zajedno izdržimo, izdržali bi ih. Reciklaža ne postoji. Znači, po meni, kad su emocije u pitanju, nešto novo i ja duboko verujem da će biti ovo dobra godina za nas rakove i da ćemo neke nove lepe ljubavi. I pare. Ova godina će biti dobra i za pare i za ljubav. Počet ćemo neke lepe nove ljubavi, a stare koje su bile, njih ćemo arhivirati za neko lepo ili
ružno sećanje, ali prošli su. Da su bili... Adakta, razume. Adakta. Reciklaža starih ljubavi. Vidi, u stare ljubavi se uvek vraćaju ljudi koji nisu naučili lekciju od nekog partnera. Znači, mi se nikad u životu ne srećemo. Kamo ne zaljubljamo u ljude od kojih nemamo nešto da naučimo novo o nama samima. Bandoglave ljudi uvek sreću budale. Pa kaže, vidi, meni uvek padne budala. Pa to je tvoje ogledalo. Zašto si ti budala? Zašto ti ne znaš? Zašto ti jednostavno ne izađeš iz nekog lavirinta u kom se nalaziš? Jednostavno ne promeniš mišljenje o sebi. Naš partner je naše ogledalo. To je suština. Međutim, ima jedno prokletstvo. Mi kad skontamo mnogo toga, onda više nismo mladi i lepi, razumeš? To ne možemo s 20 godina. Samo smo lepi. Zato kažemo, iz nas govori iskustvo jer smo lepi. Tako je, tako je. Tako da, Zorica, genijalna. Mislim, ta stara iskustva naučiš o sebi. Ta iskustva, ona nas nauči da mi poštujemo sebe. Dobro, a što mislite, kad smo već kod ljubavi, o velikoj razlici u godinama između partnera? Ja to podržavam, zato što mislim da ljubav nema nikakvo vremensko ograničenje, niti ako se sa nekim osetite. Potpuno je svejedno da li neko ima sada 25 godina ili 70 godina. Mislim, možda to zvuči sad strašno, ali duboko verujem u to. Ja se izvinjavam, što se mene tiče i mog načina razmišljenja, smatram da prevashodno sredina iz koje ja potičem kaže, bit ćeš onoliko dobra koliko možeš da se reprodukuješ. Znači, ta velika distanca i velika vremenska granica između partnera ne bi trebala da postoji. Ali, naravno da ja sam prelazišla tu sredinu sebi, u glavi sam potpuno jedan novi transfer imam. Apsolutno, gde mi uopšte nije bitno koliko neko ima godina, nego koliko neko zna. I koliko neko je u stanju da prenese tu ljubav i da se osjećaš kao kraljica. Tako, osjećaj, dobar osjećaj. U jednom delu života se umoriš od svega. I kažeš, dokle ću da vučem jedan krst, pa drugi krst, pa treći, pa stalno nešto vučem, pa ja nešto vučem. Aj, muškarci je prestare. Daj da neko. Da muškarci je prestare. Da, sigurno. U svemu muškarci prestare. U svemu, to je nevjerojatno. Nećemo Dušan da uključimo ovaj deo. Da ne govorim o modi. Ja sam ekspert za te stvari. Znate šta, pa moda, sada muškarci, botoks, sve to nešto što žene koriste od vajkada, jel? Sada je to njima vrlo dostupno. Budu i više pacijenata ima među muškarcima nego među ženama. 1997. godine je na scenu, svetsku scenu, stupila jedna nova svetska religija. Dobro. Koja se zove moda. Znači, moda je postala nova religija koju se svi klanjaju. Svetom Versaciju, svetom... Uvek je bila moda. A sve izopačeni likovi do bola. Oni su kreirali novi sistem vrednosti u koji su svi zagrizli zato što je atakovana, zato što podgreva ljudski ego. I upravo tu iluziju o verovanju da je naš fizički izgled merilo ko smo mi uopšte. To što smo iznutra šuplji, prazni, zvonimo kod crkveno zvono, nema veze. Znači, ta razlika u godinama je bitna kad kupujete auto. Međutim, kada su muško-ženski odnosi u pitanju, ja pričam sad kao stručnjak, okej je razlika gde je muškarac stariji, zato što vi žene ste boginje. Pazi, vi se rađate 10 godina, minimalno 10 godina zrelije od nas. I ta neka razlika od 5, 6, 10, 15 godina se ne primeti kod muško-ženskih tih relacija. Ali, kad je obrnuta situacija u pitanju, gde žena starija, mi vidimo da jako mali broj brakova opstaje. Jer, pazi, to je ovo što kažete, udam se za nekog ko je klinac i celog života ga teglim dok se ne umori. Jer mi pričamo ovde o braku. Pričamo o vezama. Ja pričam o ozbiljnim vezama. Pazi, ne mora da bude brak, ali može da bude ozbiljna veza, jer mene zove žena i kaže, ne, dečko mi se ne javlja, ovo, ono, kad si ti rođena, ja 71. on 87. Super, bate, mislim, mogla si da ga rodiš jedan i po put. Ali vidi, on je bio sa njom, on je stvarno zaljubljen bio tu ženu, dok od nje nije dobio upravo ono samopouzdanje, ljubav i toplinu koju mu je uskratila majka. Mi nikad nismo u slučajnim vezama i mi kroz naše emotivne veze ostvarujemo svesne želje i nesvesne potrebe. Svesnih želja je 10% dobra riba. Mislim, koja loša, razumeš me? A 90% mi u tim vezama zadovoljavamo neke nesvesne potrebe i kad se one zadovolje, mi se razilazimo, ne znamo ni zašto. I sad, neko je zadovoljio s nama te potrebe,
a mi nismo, naš ego ne može da, to, da se pomiri s tim da smo mi otkačeni. I onda kaže, borim se za ljubav. Po ljubavi je pobednik onaj ko prvi pobegne s bojnog polja. Tako, onaj što se bori, je. Taj muž se obesi. Mislim, onaj ko ostane za vrljaj. Ljubav je jedina oblast gde borba, borba apsolutno ne daje nikakve rezultate. A što mislite o zabranjenim ljubavima? Molim vas, naravno. O zabranjenim ljubavima. Ako je ulica jednosmerna, koje su zabranjene? Koje su zabranjene? Pa, zabranjena ljubav. Ako su, filmove, ako su partneri serije, različitog pola. Ili, jer postoji zabranjena ljubav kada su partneri istog pola. Pa dobro, nisam mislila na to, nego sam mislila sa oženim muškarcem, sa udatom ženom. Eto, govorili smo na to, o savremenom dobu. To je patologija. Znači, pričom normalno. Nije patologija, više, to je priznato kao normalno više kod nas. Pazi, to je mala jedna devijacija koja se zove neuroza, o čemu je nauka pisala, 2000 godina pisani, postoje dokumenti, ali mi se bavimo sad zabranjenim ljubavima. U pravosti zabranjene ljubavi ne postoje. Postoje ljubavi koje nisu uopšte društveno prihvaćene kao moralne norme, zato što su moralna kodekse pisane nemoralni ljudi i uglavnom ljudi koji su pisali pravila koja su važila za sve druge osim za njih. Evo sad imate nešto što je moralno u Beogradu, da li bi bilo moralno u Gori? Nikada. Jel' tako? Nikada. A ono što je moralno u Kosovskoj Mitrovici, nije moralno u, recimo, Marakešu, u ovom, dole u ovaj Alžiru ili već ovaj... Da, Centralna Afrika, na primjer, sve to našto, mnogo sam o tome čitala i mnogo sam o tome čitala. Znači, pazi, zakon je zakon. Znači, nešto što važi... Nešto što je propisano zakon. A ovo je, ovde važi, ovde ne važi, ovde je moralno, ovde ne moralno. Sad zamislite ovo što je moralno u Beogradu ili moralno u Ljubljani. Ovde u Beogradu ne bi bilo normalno. Znači, ta moralna, te zabranjene ljubavi su glupost, jer čovjek dok god postoji u njemu potreba za malo ljubavi, on može to da guši iz straha. Međutim, u jednom momentu padne ta kočnica i ta žena se zaljubi u firmi i počne sindikalna ljubav. Ona se ne bi zaljubljivala u firmi, da je ona ispunjena emotivno. Posebno žene. Kažu, samo žena koja vara, ona je neispunjena ljubavlju i nevoljena. A muškarac, to ima više ljubavi, on više vara. Znači, on je tek onda macan, on je faca, razumeš? On je prevrno lupa recke, samo četiri ovako, pa jednu opali, pa ide dalje i onda se fali i tako dalje. To su te razlike u našem shvatanju i ljubavi i emocionalnih odnosa, i da ne pričam seksa i šta ti ja znam, nekom je seks samo recka, nekom je to religija, nekom je to spajanje sa Bogom, sve zavisi. Svaki čovek onim što zna i svojom životnom filozofijom govori o svakoj, o svemu što radi, pa čak i o ljubavi. Da. Kažem, najnovija grana sociologije je rodna ravnopravnost. Upravo ste o tome malo prokomentarisali. Pa ja mislim da mi nismo ravnopravni. Ja sam tu malo tradicionaliste. Ja mislim da žene koje uporno žele da trče trku s muškarcima već dokazuju da prosto nisu ravnopravne i mi žene ne treba da budemo izjednačene sa muškarcima, nego da budemo svoje, da živimo svoju prirodu, svoju ženstvenost i da uživamo pored nekog moćnog, jakog muškarca koji će nam pomoći i olakšati nas voditi. Da, draga, ali ja ne govorim o tome. Ja sam u prenesenom smislu rekla, a u stvari govori se da mi žene treba da budemo samo žene i ženstvene i ja bih duboko volala za nas. Žena, ženstvena. Ja... Biti u današnje vreme ženstvena žena. Pa može. Sa svim saznanjima. A muškarci su jači u svemu. Bog je stvorio žene kao cveće. Da budu lepota u svetu i da budu fascinacija, inspiracija svom mužu, muškarcu, koji je pronađi za mene. Meni lično ne treba žena da radi. Ja mogu da zaradim i za mene i za nju. Međutim, ona radi zato što to nju ispunjava. Ne da bi ja zavisio od njenog... E pa to je pravi, zato je vaš brat divan i skladan. Plata moje žene, njen džeparci, ne znam nikolika, ne to zanima. Ali mi je bitno, najbitnije, da je ona zadovoljna. Znači, žena koja pametne žene, one uopšte se ne trude da budu ravnopravne, jer su svesne da su daleko iznad nas. Ako mi cijelog života trčimo za tim suknjama, pa stani, ko je tu glavni, ko je tu bitniji? Ako ja neku pipnem za ruku, ona kaže mrš i prijavi me, idu u zatvor.
Pa kad je žena otišla u zatvor što je napala muškarca? Pa kad je otišla u zatvor zbog toga? Znači, onaj ko se pita je glavni, a to su glupače što su se borili za ravnopravnost, pa sada rade isto radno vreme kao muškarci, u cijelo zapadu. Slabije plaćene. Tako je. A kući je čekaj i peganje, pranje i ovo sve ono. I što je tu ravnopravnost? I nisam mislila na tu vrstu ravnopravnosti, nego na sve nešto drugo. Najvažnije je naći dobrog čovjeka i biti srećan. To je kapitalistička filozofija koja je navukla žene da od njih stvori robove. Tako je. Treba naći muškarca koji će ti biti rob. Pa to je ono, da se osjećaš kao kraljica, da budiš njegova princeza. Mi muškarci to želimo da budemo robovi, pazi, svoje ljubavi prema ženi koje nas inspiriše. Pa to je najveće. Pa vi robujete svojim ženama. Pa naravno, i najsrećniji smo. I to je odlično. Kad nađemo ženu koje svojim predrasudama. Bravo, tu su pravi muškarci. I ovako životna filozofija. Sada moramo, nemamo puno vremena, moramo da čujemo Milice, koja će druga pesma biti. Druga pesma je Što imala kismet stamena. Kasmet je baklina. Kako su ti teški ti nazivi? Nisu teški, ne. Dok ih ja ovako govorim, onako kako treba da se govori, a kroz reč se prenosi dalje, bit će tradicija, prošlost, sadašnjost u budućnosti. Kraj. Izvoli, Milice. Hvala. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Ok, hvala ti. Imamo samo još 7-8 minuta. Autohtonost govora. Znači, ko si, odakle potičeš? Što niste udade se jagoda? Jagoda, da. E, pa sad. Pa svuda sam, ispevala sam jagodu, sam ispevala za novogodišnje programe, svuda negde. Čeda Marković mi je. Ja imam priču da vam ispričam o udade se jagodo, gde smo pronašli Živora Mladenović i ja tu pesmu. Možemo da nazvemo. Jordan Nikolić je peta osoba koji je snimio tu pesmu. Nemojte o tom čoveku. To je za mene svetac. Za mene je on Vuk Karadžić. Ma za mene je on Bog. Za mene je on Vuk Karadžić. To je tako anđeo. Srpske narodne muzike. Jordan Nikolić. Dolazim danas Joca. Negde u žena apoteku. Žena mu je Ruskinja. I pored mene na šalteru u apoteci tamo Ismet Krcić. Znate ko je? Kako da ne? I on traže neki vitamin. Ja kažem, onaj što ima jače dejstvo za pevače. Čovjek koji je opevao najljepše crnogorske pesme, Ismet Krcić. Ali on je moj brat, on je moj prijatelj. I on desi šta si, mi se tamo ljubimo. I čekaj red. Provalio se ga. Tako da, ima mnogo prijatelja. On se druži s Nedeljkom Birkićem. Oni su kumovi. I onda ja s njima tamo gore, u tegli gore, kod Vuka. S tim što je Nedeljko aktivan i to je okej. Pa vidi, godine su tu, matori su to ljudi. Godine melju, ali onda gde treba da se predstavi prava muzika, konkretno on ima još šta da kaže. Ne, ali to su ljudi. Oni dušica, on stande, oni dušica i institucije. To su ljudi koji prenose... Na koje ne utiče vreme, jednostavno. Možemo li da nazivimo ljudi? Naravno. Za tebe, za ljubav, za novi ljubavi. Pardon, živjeli. Pardon, živjeli. Slobodne i zabranjene. Slobodne i zabranjene. Da, živjeli. Evo, došli smo skoro do kraja emisije. Još malo. Pa zar je moguće? Pazi, ovako pravo to čovječe. Ne, odlična je misija. Ja samo njega kad slušam, majke mi gdje god budi, ja kažem čovječe duhovni. Da ga hvališ, ispaš je cijela emisija od... Ne, ali jeste. O zabranjenim ljubavima. Nemaš više pravo. Najgora vrsta ljubavi. Ozbiljno duhovan čovjek. Ne mogu ja nešto da kažem? Ne postoji zabranjena ljubav. Ne postoji. Milice, ti treba sve vreme sad da govoriš do kraja. Postoji predrasude o određenim ljubavima. Postoje zabrane koje sprečavaju da dožive ekspanziju ta vrsta ljubavi između te dve osobe, između te dve ličnosti. Postoji njihovo lično sukobljavanje. Postoji njihovo sukobljavanje sa okolnostima, sa okruženjem u kom se nalaze. Zabranjena ljubav ne postoji. Postoji. Zabranjena ljubav je sindikalna ljubav. Kada žena u nedostatku izbora se zbog nezadovoljstva zaljubi u nekog koji je tu pored nje i natera sebe. Pazite, ja moram sad da bude malo... Nemoj, molim te. Znači, žena da bi našla pokriće, da legne sa čovekom, ona natera sebe pre toga da se zaljubi. To je zabranjeno. Znači, zabranjeno je zaljubljivanje na mišiće da bi se našlo pokriće za odlazak u krevet. To je katastrofa. To je nešto što vodi u problem.
Zabranjeno je nešto što nije korisno. A sve ostalo što čoveku razigrava srce, što čoveka čini živim, pazite, ljudi kada donesu odluku da neće da vole, oni su mrtvi. Tako. Samo još nisu dobili izvod iz matične knjige, onaj umrli. Iz umrlic. Ljudi su mrtvi. Su se znači, tek tad rodili, pa to nije hodaju. Tačno. Znači, život u nama podrazumeva emociju. Nekad, izvini, kad nekad donesu odluku da više neće imati ljubav, možda se tek tad rađaju i možda tek tad sretnu ljubav svog života. To ne mora da znači ništa. Da, ali izvini. Ako drže ručnu kočnicu povučenu na svom srcu, drže ručnu, ali onda izdekne čovjek. Srčani udar. Pokusti. Tako da, ljudi koji isključe mozak, strete ih moždani udar. Tako da, u principu, u nama na telu stradaju organi koje ne koristimo onu svrhu za koju nam ih je dao Bog. Znači, srce nam je dao da volimo. Dušane, molim te povuci ručnu, završnu reč ima Milica Milisavljević Dugalić u ovoj emisiji. Ja kažem. Za kraj. U poruci za kraj. Volite se bez razmišljanja, pardon. Zbog čega? Zato što oni koji mnogo misle gube vreme u svim tim nekakvim momentima gde mogu da naiđu na frustraciju i onda šta? I onda bude to nešto sračunato, a sve što je sračunato, sve to nije emotivno i sve to ne može da bude ono, malo pre ste rekli, pa jedno 30 minuta. Pogledaš, čovjek je prošao pored tebe i kažeš to je taj. Ili prođe žena pored tebe i ti kažeš to je ona. Jel? A ti se, eto, nažalost, oženio prošle godine. Neophodna je vera. Neophodna je da je vera da Bog zna šta prvenstveno, radi. Prvenstveno, mi smo rekli o tome. Na početku emisije se govori o tome. Na početku emisije smo govorili o veri. Bili ste sjajni, bili ste sjajni. A Zorica je sve vreme bila u fazonu, prepustite slavu drugima. Pa ja sam zaista tebi beskreno zahvalna i prosto kad sam u društvu pametnih ljudi, ja volim da slušam i da učim. I hvala ti danas prosto što si okupila ovako divne ljude i ja sam mnogo večeras naučila. Da kažemo da je februar, da sam mesec ja mačaka i ljubavi. Tako je. Eto, u slavu ljubavi. Svim jao. I u slavu ljubavi, zaista, i ova emisija i hvala ti jer sam imala šta mudro da čujemo od Oduleta, od Milice, od tebe. Eto, čuli smo šta čeka koji znak, slušali smo divnu muziku. Tako. Etno muziku Milice Milicarović. Mogu ja još nešto Dugalić, da kažem? Možeš? Ja sam sve vreme govorila i vi ste pričali zbog toga što nismo sve to nešto pretočili u knjigu. Vašu knjigu ću pročitati i onda ću imati spoznaju o tome šta vi u stvari hoćete. Hvala. A vi ste mnogo toga sigurno rekli u svojoj knjizi. Yes. Hvala vam puno. Molim. Hvala vam, bili ste divni gosti. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu. Najmanje smo razgovarali o danu zaljubljenih. Pa ali dobro. Mi smo sve vreme pričali o ljubavi, a vi ako volite sebe, kupite knjigu Ključevi moći od Zorice Karanović i bit ćete zadovoljni. I ako volite sebe, nemojte se zaljubiti puno. Ne, onda se jako zaljubite ako volite sebe. Izgovorite od ljubavi. Poštovani gledalci, pratili ste 318. emisiju Šampanjac. Laku noć.